Baš kad sam počeo glasinu govoriti, bio sam zovem, šta je ovo? Moji mama i tata su bili moji mama i tata koji su mi brisali dupe kad sam bio mali. To je sve jalovo, jalovo. To je sve jalovo. Ako hoćete pobunu, morate izići na ulicu i da se izborite za nešto. Evo, ja sam 5. oktobra ispred ove zgrade bio slobodno, uslikaj ovu zgradu, ušao sam tu. Ja volim da ostanem posle predstave u kafani i da popijem neko žestoko alkoholno piće. Ćao, moje ime je Peri Jović i gledate Pop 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 Talk. A mi čekamo glumca Marka Jankitića, zvezdu naših mnogobrojnih TV serija, filmova, pozorišnih predstava, ali i animiranih crtača. Zdravo Marko, hvala ti puno što si izdvojio vreme da se provozaš sa nama i znam da si u haosu i da si u gužvi. Da li bi mi ispričao koji su projekti na kojima sada radiš, gde žuviš na snimanje, gde te trzaju svi osim mene? Da, završili smo krajem prethodne godine 2022. seriju Pasjača, to smo snimali pola godine, nešto onako čini mi se novu žanrovskom smislu, malo je to i thriller i horror i drama i to će biti zanimljivo. To smo snimali ispod Stare planine pokraj Pirota i u Beogradu i nekim drugim lokacijama. Izvanredna ekipa sa Nikolom Kojom, Anitom Mančić, Jovanom Gavrilović, i mnogim drugim glumcima. Jedna zanimljiva priča. Čini mi se da je potpuno drugačija, jer nije bilo takvih tema koje proučavaju mogućnost potomaka Kelta, recimo, na prostorima Srbije. A sad u međuvremenu snimam drugu sezonu Pevačice i tu igram jednog kontroverznog pevača koji je u potrazi za svojim identitetom, a počinjem uskoro i seriju Nedelja, film serija Nedelja o pevaču Džeju Ramadanovskom. Igram jednog njegovog rođaka. To je jako zanimljivo. Igra dosta... Kako je bilo tebi da se ubaciš ono u ulogu estradnog pevača, s obzirom na to da glumci nekako pripadaju potpuno drugačije branši u odnosu na estradu? Kako misliš da se pa, pevača? Pa, sad kažeš, ono, glumim jednog ono, malo kontroverznog pevača i slično. Znaš, to je potpuno drugačije ono, sklop javne ličnosti, nema da kažemo nekako. Glumci se dosta razlikuju od estrade kod nas. Pa ima puno glumaca koji se ne razlikuju od estrade, nažalost. Ima puno glumaca koji su i zaslužni za to što je naša profesija se spustila na nivo estrade. Ja poštujem estradu. Na estradi ima talentovanih i lepo vaspitanih ljudi, ali mislim da glumački svet ne bi trebalo pripada baš estradi. Kako sam se snašao u toj ulozi? Pa poznajem puno ljudi iz estrade. Nekako sam volio da sedim po kafanama, a kafane su sastajalište raznih društvenih slojeva, tako da tu ima od intelektualaca do ono posljednjeg šljama, što se kaže. Tako da sam imao prilike da sedim s tim ljudima i da ih upoznam, pa sam nekako interpretirao te likove. U Močvari kod Olega Novkovića i Milana Marković u sezoni broj 2 sam igrao jednog Srđana Karana, jednog isto tako estradnog pevača, turbo folk muzike. Pa to je jedna posebna vrsta koja ide nekako u saglasju sa ovim vremenom i stanjem u našem društvu, koje nije baš najlepše. Ovo si pitanje vjerojatno možda čuo gomilu puta kad si radi intervju, ali ja stalno kad pričam sa nekim tvojim starim kolegama i koleginicama, oni su uvek vraćaju na taj moment da su glumci uvek posle predstava završavali po kafanama, pili, sedeli, zezali, se družili, si to ostalo i dalje? Ne, tako ili si... ne, nije ostalo tako dalje. Niti su to ta vremena, niti su glumci. Danas su glumci mnogo ambiciozniji. Ja volim da ostanem posle predstave u kafani i da popijem neko žestoko alkoholno piće. Meni to prija. Spustiš adrenalin? Pa ne samo da spustim adrenalin, nego da se podružim sa mojim kolegama, da prokomentarišemo izvedbu predstave, da sumiramo utiske, da pričamo o nekim našim se dotaknemo nekih naših tema.
Ali ovi glumci koji pripadaju nekoj generaciji posle mene, oni sve manje ostaju u pozorištu. Idu kući, idu u teretanu, idu u saune, vode računa, ambiciozni su. Okej, ja to poštujem. To je okej, pa ambiciozni su i to je u redu. Da. Mislim, samo mi nije jasno meni nikad nije bilo jasno, moram priznam, kakvu to karijeru čovjek može da pravi u Srbiji, osim one romantične. Nekako sam vezan sam više za način mišljenja i filozofski stav koji su imali neke ranije generacije. Možda sam to, taj pelcar pokupio od mog pokojnog oca. Nekad su glumci bili intelektualci, ne usuđujem se da kažem za sebe da sam intelektualac, ali stvarno su bili intelektualci i vodili su računa o tome šta pričaju, zašto se bore i zbog čega se bave ovim poslom. Tako da mislim da je toga sve manje i manje, zato nam je i pozorište otišlo tamo gde jeste, zato raznorazni belosvetski tipovi mogu da otimaju pozorište Boško Buha, zato raznorazni belosvetski tipovi mogu od ovog grada da prave ono što hoće, tako da je to tako. Da li te je iznenadilo, pošto baš evo sad si pomenuo Boško Buhu na pozorište, i bilo je nekako dosta različitih komentara po medijima, da li će se glumci oglasiti, pa kao nisu, pa onda jesu, pa su ustali da podrže kolegi, tako da li, da li te je ta nekako većinska podrška koja je zaista došla od gomile glumaca i udruženja i drugih pozorišta iznenadila u nekom pozitivnom smislu? Ja pa jest, ali to je sve tako jalovo. Znate, da vam kažem nešto, ovde je 5. oktobra potrošen poslednji kredit narodne volje. I ovde nemate više, ljudi više nemaju poverenja da se bune i da se dižu na neki ustanak, jer će opet da dođe neki dos koji će, Polanjić će da pređe u druge stranke koje su, nemam pojma. Ne, sad ne ulazim u političku priču, pošto me to ne zanima u tom smislu, nego ovde je sve podloženo teškoj devalvaciji, tako da bilo koji društveni angažman, mene neki moji prijatelji pitaju, a zašto ti nisi angažovan malo, da se oglašavaš na društveni brežu, malo pre smo pričali, prema što se pojela kamera o tome, pa zato što to je sve jalovo. To je sve jalovo. Ako hoćete pobunu, morate izići na ulicu i da se izborite za nešto. Evo, sad su u Nemačkoj masovni, evo, ja sam 5. oktobra ispred ove zgrade bio, slobodno uslikaj ovu zgradu, ušao sam tu sa 17 godina i pobunio sam se protiv nekog sistema koji mi se nije dopadao, nisam do 17. godine nigde otišao jer su mi trebala mi je viza i na kraju evo posle svega ništa se naročito nije promenilo. Tako da, sve, i onda o tome se sad govorimo, o angažmanu da se mi pobunimo nešto oko Buhi, mislim, to, da, mislim, evo, ja mogu sad ovako verbalno nešto da kažem, koliko to može da ima neki uticaj, nemam pojma, nisam siguran. Vratit ću te na društvene mreže i Instagram, rekao si, pa smo malo pre pričali. Da, neko mi je hakovao sad Instagram, da imam jednu fotografiju, imam neke poruke, pa ako neko voli da ulazi u moju intimu, pa neka uđe, eto, to je želja nekih ljudi, mnogo je zanimljivo ući u tuđe poruke, to podsjeća na komad Sumnjivo lice, na onog glavnog lika koji voli da čita tuđe pisma. Mi mnogo volimo da čitamo tuđe pisma. Mnogo volimo da gledamo Zadrugu, zato što nemamo svoje živote. Volimo. A zbog čega misliš? Misliš da je to samo kod nas taj problem, takav tog nekog pala? Ovaj patološki moment jeste, svuda su popularne, ugasi bre taj telefon, čoveče, šta ti je? šalim se. Znaš šta je fora? Fora je u tome što ovde ljudi, nažalost, nemaju nikakav društveni životni sadržaj. Ljudi ne mogu sebi da priušte ni pozorište, ni bioskop, ni nešto, ne znam, nešto lepo. Ljudi žive ovde na ivici egzistencije i onda je najlakše kupiti onu bezbolku, kako se to žargonski kaže, onu flašu piva najjeftinijeg, najodvratnijeg, i sesti i gledati neke pacijente po nekim, kako se to zovu, te realitijima. Eto i tako, i mi volimo da virimo u tuđe živote, nemamo sobstveni životni sadržaj. Ja se uvijek setim jedne divne rečenice pokojnog velikog glumca Steve Žigona, za čoveka, pogotovo za glumca, nije važno da li je, pogotovo za glumca, kaže, nije važno da li je život lep, da li je on srećan ili ne, bitno da je sadržaj. I ljudi usred nedostatka svog sadržaja i svog života hrle ka
zato navijamo za Partizan i Zvezdu masovno. Zato doživljavamo kada reprezentacija Srbije izgubi neku utakmicu kao da smo mi izgubili, jer ništa mi nismo lično postigli. Novak Đoković kad dobija, on je omiljeni sin ove zemlje, a kad izgubi, onda je odmah s oproštenjem g, tit, i tako dalje. Jeste, jeste. Tako da, zato što se mi identifikujemo sa tuđim uspehom, umjesto da uradimo nešto u svoje ime, da napravimo nešto, makar nešto malo. Da. Pa možda nam bude lepše. A reci mi, kako je moguće, mislim, da uopšte nisi na Instagramu i na društvenim mrežama? Nisam, da bio sam, inače, bio ono... sam. Pa nisam, zato što ta vrsta, meni to počinje da liči na jednu vrstu egzibicionizma. Šta koga boli ona stvar, gde sam pio kafu, da uslikam neko, da se slikam sam, koga, zbog čega? Ne, mnogo sam stidljiv. Sve sam stidljiviji da pokazujem svoju intimu i ne znam gde se dolazi, kreće. To dolazi s godinama. Kod nekih, obrnuto dolazi s godinama. Da, nekih obrnuto dolazi s godinama. Ima toga, da, primetili smo ovi neki. Da, sad će moj mama da mi zameri, ona je jako aktivna na Facebooku. E, a to je isto, htio sam ti pitati dve stvari u vezi roditelja. Sad u Americi je aktualno, naravno, mislim kao šalu, znaš, ovi svi se nešto brane kao da li su ono nepo babies i ostalo. Tukaj, tebi su mama i tata oboje glumci, to je zaista onako legendarni glumci, glumica mala. Koliko ti to pomoglo u nekom glumačkom svijestu, u smislu iskustva, znaš, brada, priče, toga da nekako izoštriš svoj ukus možda u stvarima u kojima želiš da učestvuješ ili ne? Čekaj, moraš da mi ponoviš pitanje. Pa, recimo, našalio sam se, bio obi da. Amerikanci se nešto zezio, ono kao, da. Kad im je neko mama ili tata poznat, pa oni se kao brani Instagramu, kao nismo mi, ono, bebe nepotizma i slično, ne sezam se, ne mislim to. A misliš mogu kaže, oca? Pa da, što sam mama i tata nemam. Ma ne, evo, nisam te dobro ni razumeo, nemam da. Moji mama i tata su bili moji mama i tata koji su mi brisali dupe kad sam bio mali, koji su mi vaspitavali, koji su mi pravili ručak. S kojima sam provodio neko... Ti to uopšte nisi doživljavao, ne, mislim, na taj majok, način. Ne, majok, inficirao sam se pozorištem i nekim sadržajima, što je velika sreća, na pravi način. Mm-hmm. Bio sam upućen na dobru literaturu, mm-hmm. na dobru muziku, na... Šta bi sam možda slušaš? Ja volim da slušam svašta što, sve, ne, nisam ograničen žanrove, to ljudi obično u pubertetu kad su potrebni svojim identitetom su ono, rockeri, metalci, ne znam, raveri, otko znam, narodnjaci, otko znam. A ja slušam sve što prosto dođe dopre do mene, može to da bude i neki narodnjak, to bude i klasika. Volim da slušam i Oscara Petersona i Miles Davisa i Chet Bakera i Billy'a Evansa, volim da pustim i Silvanu Armenulić i Tomu Zdravkovića i Jay'a, volim da volim 80-te, volim Deep Purple, ne znam, volim svašta nešto. Ja sam malo pre sam zapravo prvi put vidio te izraz, znači ti sinhronizuješ neke crtače, da. Ali ovi zapravo su to ni nazvali na Wikipediji glasovni glumac. Na Wikipediji? Wikipediji piše glasovni glumac. Pa dobro, mi smo sada inače izvođači glumačkih radova, da to se tako zove, mislim, još malo pa ćemo biti, pa da, kao da. Ne, nekako baš kad sam počeo glasovni glumac, bio sam u zonu, šta je ovo, mislim, šta uopšte znači biti glasovni glumac. Ok, naravno, to se referiše na sinhronizaciju crtača, ti imaš dve male čerke, jedna se tek rodila, jel si uzbuđen što ćeš nekad u budućnosti ono moći da im pustiš, tipa ne znam, vidio sam se radio ovaj Ice Age, ono, ledeno doba, peti deo, ili tako da što će im pustiti na TV-u. Da, to sam nešto učestvovao, da, jest. I čuti tvoj glas. Pa dobro, to, za to sad imam manje vremena, mnogo manje vremena, ali to sam volio, to je dobar trening, to je odlično vežbanje govorne radnje, koja je osnova glumačkog zanata, govorna radnja je nešto što pored odnosa i drugih nekih stvari koje se tiču analize dela i tako dalje, su osnovne stvari, temelj, mm-hmm. temelj moderne glume. Mm-hmm. Tako da, volim crtače, volim da radim za decu, jer igrao sam u pozorištu pozorištanci Tupuž, igrao sam mm-hmm. i u Duško Radoviću, u Boško Buhi, nažalost nisam igrao, ali volim to pozorište i mislim da je to temelj pozorišne edukacije i ono što je Olga Danović onomad rekla kada je žena prolila svoje suze, jer je zaista jako teško. Ja se sećam, sad mala digresija, idem iz digresije u digresiju, ja se sećam kad je gorelo Jugoslovensko dramsko pozorište, to je glumcima kao kada vam gori vaša kuća.
Ja sećam, to je bila matična kuća mog oca, to je zaista bilo jako stresno i pozorište ne gori, ali ga otimaju i ruinirano je i nekako nije mi jasno da za kulturu, ljudi misle da je kultura, da su to muzeji, odlazim ja na likovnu izložbu ili da gledam predstavu. Ne, kultura je pitanje tvog nekog duhovnog estetskog sadržaja. Kroz kulturu učimo upravo šta je naš identitet, kako da se ponašamo, šta je bonton, šta je način mišljenja, šta je etika, šta je moral, šta je sistem vrednosti. Ali, nažalost, očigledno da treba da pozatvaramo sva pozorišta i da otvaramo kupleraje, kazine, nemam pojma, malo sam ljut, pa zato sad ovako pričam, a potrudit ću se da budem... Ne, ali dobro, nemamo prilike da čujemo ovako, zaista, mislim, otvoreno nečije stavove, pogotovo od glumaca, evo i sam si rekao, mnogi se drže... Ma da, neko je objavio, bio, evo, uhljebljeni su glumci, ja koji snimam, kao uhljebljeni su, pa se ne bune protiv buhije, mislim, malo mi se digla kosa više na glavi od tih Facebook aktivista, izađite, braćo Mila, na ulicu. To su ovi veliki Srbi, ovi desničari, Kosovo je srce Srbije, skupite se, braćo, 10.000, idite, rokajte se sa Albancima, šibajte se, jebote. No. Hajde, rokaj, idite, osvojite Kosovo, jebote. Hajde, jebote, skupite se 10.000 junaka, pa pičite, pa tamo rokajte se. Nego mene ovde maltretirate i ordinirate mi po mozgu. Evo te sve junaci, jebote, ono, sa oproštenjem što psujem, sve junaci, ogromni junaci, ono, bože... Pšim. Da, ume to da bude malo ono... Pa ne ume, nego je to teror već. Mi smo ovde pod terorom. Ovo je već pakao ono. Baš sam sladak ako šećer ovo što pričam. Da, mnogi će voliti ovo da čuju. Ne, ali meni je zaista osveženje. Znaš, obično, kažem ti, ima te neke mrtve energije koje je ustala. Evo sad od tebe, pa mrtva energija, da. Počujem ovako nešto pomalo eksplozivno, ali istinito, jel, upravo si. Pa ja bih volio da moje čerke, vidi, ja bih volio da moje čerke žive u nekom društvu koje nije obespravljeno, gde institucije su nezavisne, gde imaju svoju ulogu, da sve može da funkcioniše kako treba. Mi već 30 godina živimo u društvu koje ne funkcioniše u tom smislu. Znači, ta priča da je pre 10 godina bilo bolje, nije bilo naročito bolje, da je bilo bolje, ne bi bilo sada gore. Tako da, tako bi nekako rekao to. Pa šta je neki tvoj, evo, kad već pričamo o tome, šta misliš da bi moglo da se uradi ili trebalo da se uradi da bi sutra, eto, tvoje ćerke živjela u nekoj boljoj Srbiji? Da se ode odavde, da se pokupe koferi, da se kupi avionska karta u jednom pravcu i se zapali odavde. Eto to. Ovde nikad neće biti bolje. Ima jedna divna pesma od Disa, Pijanstvo. Nikad biti bolje neće. Nikad ovde. I zato pijem da se skrijem srama i da sakrije sram što sam ja čovjek. Sad ja sam prepričao stihove, ali mi smo ušli u jednu kolotečinu gde može svako da nam radi što hoće. Što bi rekao jedan moj prijatelj iz Kragovica, tri ti guran, dva ti vadim, čih pogodi šta ti radi. Kako smo pored JDP-a sada, reci mi, da li ti je draže kada si na sceni u pozorištu ili kada si na TV-u, kada snimaš serije? Zavisi s kim radim i šta radim, ali pozorište je esencija, pozorište je izvor i pozorište je nešto što ne može da se meri ni sa čim, pogotovo ako je dobro i ako je to nešto što je vrhunsko. Jugoslovensko, dramsko, posebno volim što sam u jugoslovenskom dramskom pozorištu, iako te zemlje nema, iako raznorazni ljudi koji nemaju pojma ni šta je ta zemlja zapravo u suštinskom smislu. Ja jesam Jugosloven u kontekstu deljenja kulturnog prostora, jer ja ne mogu da odvojim recimo Drvar i Veliki Cvjetnić i Sarajevo, odakle je poreklo moja mama, ili recimo Kolašin i Bijelo Polje i Tomaševo i ne znam Tivat i Podgoricu, odakle su neki moji preci po ocu. Takođe ne mogu da odvojim ni neke ljude, moje prijatelje koji su iz Hrvatske ili iz Makedonije, sa kojima komuniciram, sarađujem, radim, živim i to je prosto za mene nešto što ne može da se ovako iseče. Tako da mogu da prave oni granice i neka prave granice, ali nikad nećete napraviti granicu. To vam garantujem. Nećete napraviti granicu. Granica ne postoji. Ili me neka tvoja uloga možda, ili ako bi na skali ono, od svih svojih uloga mogao da izvučeš neko koje ti se najmanje
dopadale ili da si najnezadovoljen? Ne, sve sam ih zavolao silom prilika. Ne, ima, ima, ali ne volim da govorim o tome. To je neko moje iskustvo i neko moje čistilište i svaki moj promašaj je u tom smislu bio koristan za mene. Ima jedna japanska poslovica, ko pogodi centar, promašaj je sve ostalo. Dobre, da. A neka možda omiljena, onda dajmo da drugačije pitanje. Ne, nije omiljena. Pa sva omiljena mi je svaka koju sa guštom trenutno radim. No. Svaka mi je omiljena. Tako da nemam... E ti se dešava da neki lik koji igraš možda ostane sa tobom, znaš, ono ko se previše ono sa... Svaki ostane sa mnom i svaki je deo mene. Ta vrsta mistifikata glumci vole napomelik, što kaže Karel Čapek u njegovom romančiću, kako nastaje pozorište, pa to ti mistifikatori pred premijeru kad kao odu u lik, napome lik, ne napadnete lik, ti kreiraš lik iz svog iskustva, iz svoje imaginacije, iz svoje mašte, iz svog znanja, iz svog obrazovanja, iz svog, kako ti kažem, vokabulara glumačkog i koliko uspeš da prikupiš i koliko talenta imaš, ti tu ulogu onda interpretiraš i praviš od toga nešto, tako da sve ti, ali da. Na drugi način, u drugim okolnostima, sa nekim veštinama koje učiš da bi to mogo da, ajde tako plastično kažem, izvajaš. Da li postoji nešto što bi volio da probaš u karijeri, a što nisi do sada, da ti baš ono... Baš ono neka želja, neka uloga, neki... Ma, voleo bih da napravim... Ne uloga. Ma, jak, ma ne. Nemam toga, znači kao ovo da igram Hamleta ili da igram što... Ne. Ja se uvijek vežem za dramski komad koji tretira određeni društveni problem koji mene lično se tiče. Mene, duboko. Duboko, da mogu da sondiram to, pa mogu da igram i malu ulogu u tom komadu, ali da sam angažovan u tom smislu. A ne da sam angažovan na društvenim mrežama, nego sam... To je prava društvena angažovanost. Kad te gleda 150 ljudi u sali i da dođeš do njih, što bi rekao pokojni Milivoje Živanović, da ih zakuca za sedište, što bi rekao Aristotel, da se doživi katarza, što je jako teško, neka lustracija. Eto, to je naša misija, pa sad nešto sve ređe uspevamo u tome, ali dobro. Da. Pa dobro, ja se nadam da će se ta misija ono, malo proširiti i kod drugih tvojih kolega i da ćeš uspjeti u tome. Hvala ti puno na razgovoru, Marko, ti si car. Hvala vam.